Nijednu kap vode im nećemo dati, poručili su na Đurđevdan sa Narodnog zbora protiv izgradnje mini hidroelektrana koji je održan u Pakleštici, meštani staroplaninskih sela i ljubitelji prirode. Zbor je organizovao Savez mesnih zajednica Stara planina. Predsednik Saveza kaže da je ovo manifestacija snage naroda. Manifestacija zajedništva domaćina Pakleštice i Saveza mesnih zajednica 18 okupljenih sela. Želimo da pokažemo da osim institucionalnih puteva borbe koje smo do sada primenjivali godinu i po dana, smo spremni i za praktične vidove borbe. Za sada je to samo protestni skup, ali taj skup vrlo lako može da se premesti na onom uskom delu puta gde niko neće moći da prođe ukoliko mu je namera uništenje prirode Stare planine i reka Stare planine. Mi smo se skupili ovde da kažemo ne kopačima tunela, svima onima koji se zovu povlašteni proizvođači električne energije, a čije su firme u stvari pogrebna preduzeća za naše planinske reke. Vrlo je prosto. Tamo gde ima ljudi koji će se pobuniti i stati u odbranu svojih reka, neće se graditi hidrocentrale. Tamo gde nema ljudi, poput Rakite, poput Crnog vrha gore, oni će graditi. S ovog mesta poručujem svim investitorima da ovde šale neće biti, nikakve investicije neće biti i ovde će narod da se buni i da vodi bitku do izginuća, ponavljam po drugi put, već sam jednom rekao. Mislim da ljudi prepoznaju našu bitku ovde, mi smo došli ovde da branimo interese naroda i ovu lepotu koju vidite oko nas. Ministar zaštite životne sredine Goran Trivan nedavno je izjavio u Pirotu da je protiv izgradnje mini hidroelektrana u zaštićenim područjima. Upravni sud u Beogradu je krajem aprila poništio rešenje ministarstva kojim se sprečava izgradnja mini hidroelektrane Pakleštica na Visočici. Meštani poručuju da u cevima nema života i da su mnogi previdjeli da na ovom području, pogotovo u kanjonu Vladikine Ploče, postoje zaštićene vrste. Svima je poznato da je hidrocentrala Pakleštica naknadno unešena u prostorni plan Srbije. Ona nije postojala. Ne bi da govorim ko je i kako to, nisam baš najbolje ni upoznat, ali je to činjenica. S druge strane, preti opasnost da Visočica kompletno bude uvedena u cevi. Ne treba objašnjavati, u cevi nema života. Reka nestaje, život u reci nestaje. Savez mesnih zajednica koje su udružene za očuvanje reka Visočice, ja normalno podržavam i selo moje podržava, izgubit ćemo reku. Skup je, kažu predstavnici Saveza, i reakcija na odluku Upravnog suda. Ministar Trivan je konačno počeo da radi svoj posao i poništio rešenje kojim se dozvoljava investitoru da probije 2 km dugačak tunel i strpa najmoćniju reku Visočicu u tunel, čim bi se izazvala potpuna ekološka katastrofa. Upravni sud može da presudi 100 puta u korist investitora. Ta presuda za nas ne znači ništa. Znači, oni koji se pitaju da li će reke opstati su ljudi koji žive vekovima pored njih. Skup je i reakcija na tu odluku Upravnog suda. Upravni sud, znamo kako odlučuje, bez stranaka, po činjenicama koje mu se dostave. Smatramo da ovaj skup treba da bude i velika podrška ministru Trivanu, koji je prvi pravi ministar ekologije za dugo vremena. Panić dodaje da je iz Komisije Evropske unije, koja će u julu razmatrati poglavlje 27, obećano Savezu da će prvo pitanje koje će postaviti pregovaračima biti pitanje Stare planine, a zatim i ostale ekološke teme.